Kako stanje na putevima? Pa, stanje mnogo loše, bre, i bre, mnogo sneg, bre, ali treba da se, bre, to malo usavrši bolje, da narod može da putuje, bre, da ide na posao, levo, desno, autobus, kasne, levo, desno, to je, znači, nije organizacija baš toliko na visokom nivou i treba to da se malo reši, bre, neko da pokrene neko pitanje lepše, bre, da se može, da se... Kako deca idu u školu, autobusi idu? Pa autobusi idu, zavisi odavde, bre, slabo iz Lukari, odavde deca tu slabo idu i teško je da idu, deca idu pešice i leo desno Šantrovac, leo desno ti putevi, bre, Belica, Vrba i to, bre, i tako, bre, da je mnogo loša situacija, bre, da se to mora reguliše lepše, bre, da bi se moglo da reguliše se lepo, Da da li su idemo. primetili neke ekipe na terenu, da li su izlazili da čiste? Kasno, bre, znači ako čovjek radi u fabriku ili radi negde, bre, on kasni na posao, bre, i ne može, bre, da ide na vreme, da stigne, bre, on nije kriv, znači krive su ekipe ove što ne dolaze, bre, da bi usavršili to odmah pre, da bi rešili, regulisali put, da se može ići na posao, bre. Znači ništa nije postao po putu? Ništa, bre, slabo, bre, sve to, slaba organizacija, bre.